Rekla ono što iskreno misli. Marija Šerifović nedavno je obradovala publiku informacijom da će njen novi album uskoro ugledati svetlost dana, što je izazvalo još više nestrpljenja kod njenih fanova koji su na ovu čekali nekoliko godina. Pevačica je otkrila da je još 2020. godine odabrala sve pesme za album, ali joj se mišljenje umeđu vremenu promenjalo, zbog čega je pola materijala morala da baci. Moram da budem iskren, pola pesama sam vratila, zadržala sam one koje mi se još uvek pevaju, tako da sada kreće potraga i rad na albumu. Da li će biti gotovo sledeće godine u februaru, martu ili septembru, ne znam, ali znam da će sigurno biti sledeće godine, najavila je pop zvezda. Uprko po obećanjima koje je dala, mnogi joj još uvek staju na žulj pitanjem zašto ne izbaci barem jedan single u kome će publiku uživati dok ne izbaci ceo album. Mnogi me to pitaju, moram da priznam da malkice razmišljam o tome, samo malkice, ali neću ništa da obećavam kroz smeh, je rekla Marija.